Dejan Stević, kvalifikacioni vod za Serbian Throwdown, drugi vod, kategorija Scaled. Imamo šipku 20, ploča 20, 2,5, ukupno 65. Ovdje namešteno kalorije, to je to. Da kažeš što je to. Deset sekundi. Deki spreman. 5, 4, 3, 2, 1, ajmo. Ajde dve jake. Dobar. 15. Dva. 3. 4. 5. 1:30 prošlo. Ajde svaku, deki. To je to. To je to. I lagano nazad. Ajmo još jedna jaka, ajmo. To je to. Ajmo jako. 1. 2. 3. 4. 5. 3 minuta tačno prošlo, deki. Ajmo jake samo, deki, lagano, to je to. Jako. To. Ajmo još jedna. Bravo. Ajmo. 1. To je to. 2. Bravo. 3.
Ajmo, ajmo. Ajmo, ajmo. Ajmo, 4. Jako. Idemo, još jedna. 5, bravo. A jake, deki. Jake, dugačke, ajmo. Ajmo, dugačke. To je to. Dugačke, da izvučeš jednu svaku. Ajmo. Ajmo. Dugačke, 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 ajmo. 5 minuta tačno prošlo. Ideš jako dobro, ajde. Ajmo. Super tako. Ajmo. Jako, to je to, jedan. Jako gore izbaci. 2. Ajmo. 3. Tako je. Prava leđa dole, ajmo. 4. Ajmo, ajmo, 4. Idemo još jedan, deki. Ajmo još jedan. Prava leđa. Jako. To je to. Ajmo dalje. Dugačke samo. Jako dugačke. Ajmo. Ajmo, ajmo, ajmo. To je to. Da, da. 6 minuta 45 prošlo. Ajmo duge. Ajde, još 3 komada tako. Ajmo. 2. Ajmo, povuci. Povuci. Jako. To je to. Ajmo, 1. To je to. Jako, 2. Bravo. 3. To je to. Ajmo. 4. Tako je, deki. Ajmo još jedan, ajmo još jedan. Bravo, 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 bravo. Ajmo dalje. Duge deki, skroz, to je to. Vuci sad, ajmo. 8,5 minuta prošlo. 6. krug, aj stis. Ajmo jake deki. Dugačko, jako, završi rukama, ajmo. Ajmo malo jače dole.
1, to je to. Ajmo. Bravo. Bravo. Idemo, može, ajde. To je to, 1. Dva. Pazi. Ajmo, jako. 3. To je to, još 2. Samo 2, ajmo. 1. 1. Još 1, deki, ajde. Odmah još 1, ajmo. Bravo. Ajmo dalje. Deset minuta prošlo, još 2 minuta, deki. Manje od 2 minuta. Minut 40, ajmo vuci sad. Duge. Aj svako. Aj svako sad. Završi rukama nazad, skroz. To je to. Ajmo, deki. Ajmo završi kao treba. Imaš minut i 10. Ajmo još 5 komada, završaj s rukama lepo. To je to. Aj 3 jaka. 3 jaka. Ajmo. Još 1. Jak. Bravo. 105. Ajde ih završiš. Imaš 40 sekundi još samo. Ajmo. 1. Ajmo. 2. Bravo, leđa dole. Ajmo. 3. Ajmo još. 2, ajmo. 4. To je to. Ajmo još 1, deki, odmah. Ajmo. Ajmo. Trči nazad. 10 sekundi samo. 5. Jako, ajmo. 3, 2, 1. Dobar.